Kaže CSM-oj novi video, kao što idete po naslovu. Čekaj da se javimo ljudima. Zdravo, dragi moji, dragi moji. Šta imate da sjedete ko... Stani malo prikoči, ona kad krene... Neću ni da se javljam, meni je ovo bez veze, neprijatno. Ljudi, ovo je drugi deo Balon Challenge-a, sjećate se da je prošli put mama uništila mene i Saru sa balonima, šta nam je radila. Da. Tako da su sada oboje dobili svoje, Sara iza kamere, čitav prvo pitanja. Ništa, čekaj. Dobit ćete svoje, dobit ćete. Imamo ovdje dosta balona i više nego što treba, ali ima veze bolje više nego manje. Saru, možeš krenuti sa pitanjima, jedna čekam da vidim. Čekaj, pitam nešto, ko dobije više balona u glavu, dobije neke pare. Vidi, Sara. Ne, nikakve pare ne dobije. Namisliš mami pitanje, dobiješ 100 evra od mene. Odmah bi podmićivo, evo. 100 evra, pa ne. Evo. 200. Ne, korupcija. Šta mogu da kupim za toliko, ne mogu pokloniš da kupim za te pare. Ja znam da si... Nemoj da se prodaješ za 100 evra, molim te. Ja znam da si ti jedna vrlo moralna osoba i to, ali za 300 evra valjda možemo se dogovoriti. Aj, možemo pričati. Idi izuj čarape. Mi posle. Ljudi, evo u sred videa moram da izuvam čarape. Mogu da stavim naočare za sunce, imaš neki naočare za sunce? Nemam. Ajde, daj mi molim ti naoče sunce, idi mi mnogo sunce, oči žmirim. Odlažemo polivanje da pošaljem Levu još po nešto. Trekaj da kupi burek, a? Možda i završimo video bez polivanja. To ti kažem, možda i umorimo. Vidiš što mi je donalo ove? Hitne očare, uvoz uzare, čekaj, čekaj, čekaj. Mogu ja kačke da stavim? Vi tato ne možeš nešto. A najbolje je da pitaš hoćeš kišobran da uzmeš. Može. Pa ja pije i suncobran, ne može. E, ovo naočare ne štite od ničeg, ali dobro. Uuu, baš je taj ladan, gdje taj ladan? Sara, pogledaj šta mi je donela, moj. Gdje taj ladan? Pogledaj kako je, uuu, ovo je... Drugo, nemoj odmah, gledaj, ona je stala odmah iznad moje glave, a ne znam pitanje. Ajde, čitaj, ne znam koje pitanje, ajde, Saro, idemo. Ovako, ko je lepši? Šalim se to pitanje. Ne, moj bavim te. A ja još ne gledam, gdje zelo sam da različno. A pa nisi ti lepši, ti treba budeš sređen. A ne, čekaj, čekaj, znači, ko nije, onda si njemu, a? Ne, ono što je tačan odgovor, ko jeste. Ko jeste, taj dobije balon. Da bude kažnjen, jade, na primjer, ako pitaju... Može, ko je lepši. Ja ti kažem, na primjer, pitanje, ko je bolji... Ko je lepši, ko je mlađi. Ko je bolji, razumeš, taj dobije po glavi. Znači, ja bi dobila po glavi. Ko je lepši, ko je mlađi, ko je zgodniji. Ko bolje kuva? Jao, isprška sve do mene i koko. Ovo je jebot... Ovo je strofa, čudim. Jao, sve sam jaša. Znači, da li je ovo... Je ovo... Svi ti pitam nešto. Ovo je prestrašno. Majki mi, sljedeći video, kune vam se, molim vas, pišu u komentarima da ih polivam crevom. Crevom. Nije i žao bilo. Crevo. Nije milosrdno. Takvi bre baloni, crevo ću da uzmem. Vidi, ovo i daje stara. 400 eura. Ovoj, nudi se više para. Ovo sad da me doziva. E, vidi, aj ovo je top, ovo je baš top, ovo pitaj. Čitaj, nemoj da lažiš. Ovo je po glavi, može po ruci. Da, da, ćeš po stopalu. Po stopalu. Ko bolje vozi? Jao, čuvače. Ovo je katastrofa. Ovo je dobro, mama. Mama, a pipni, samo pipni koliko je toplo vodu. Tebe žale, bre, vidi kako su te u toplu vodu stavili, a mene, smrdla sam se. Ja sam cijela isu, ja znam. Ako dobijem upolu pluće, ubit ću. Mama, i 30 peni napravo. Ajde, bre, čuti. A vidi koliko diže glavu srećno što ih boli. Dajde, završim ovo što pre. Ovo je muku. Ovo imate 16 peni. Ajde, bre, čitaj. Ko se više svađa? Ne ja. Ne ja, ne ja! Ne! Ti. Nikako ja! Ide dalje, ide dalje! Ne! Pune su mi helanke i sve živo. Ljudi, cijelo nastavljeno. Ti obukla dugačke helanke. Da. Jo, kratke helanke sam obukla. Ajmo dalje. Ona je pametna, treba sam jepan to ono da obuču. Znaš šta, obukla sam, čekaj da pokažem. Ovo mu dođe koronilačko delo, zato sam to obukla. Mislit će da neće da propije. Nema mi smokre majice ko prošlo video sa sada ja. Ajde. Ajde, ću ti kaže, ko nikad ne kasni. To je mama. Nikad ne. Lea, pa prskaj ti na nju! Pa nemoj mene, bre, skate jedan! Lea, pa da nju si... Ja nemoj tako pomoći! Lea, boj od jednom! Ja, boj od jednom čovječe ti... Ovo je mučitelj! Ovo je mučitelj! Drugo, nemoj mene da pereš! Ne znam kako ja najem mamu i što... Beži, bre, Cecilija, bre, razvešću se sad! Veruj mi! Ne znam, ne po kičmi! Da, da, ovo je tuš! Nije po kičmi! Ma kako nije? Beži, bre, dosta ti, ajde, gubi se! Mora da isturi balon! Jo, ja sam zve smrzu. Ko nam više pomaže oko YouTube-a? Ko nam više pomaže oko YouTube-a? Ja bro, uopšte ne pomažem, ovo je laž! Šta što sam pomagala? Pomagala više neću! Ko više šeta koliko? Mama. Ko više voli da jede? Ne znam cijelo. Ko više voli da jede? Ja više voli da jede?
Nije, to je izađu, bukvalo da je ovo. Nije, ovo da laže. Ne, tata, tata. Ne, mama se ubio. Tata, ne može laži. Kako mu što je uzmano vidi se, pogledaj, vidi se. I oni debel, vidi se maši. Vidi moju nogicu. Tako je između. Vidi moju nogicu. Aj, dalje. Ja sam stvarno cijela mama. A, ko je stroži? Pa mama. Tata, tata. Nije mama. Stroži. Tata, što laži? Mama. Ovo je laži. Jebe je laž, ovo si već stvarno lupila. Mama nije, mama onako, znaš, sva posađa i to, tata je stvarno. Ovo si već lupila, tata u životu ništa nije zabranio. Sjero, dobro, to je moje mišljenje, aj sad da se poznajemo ako mogu mišljenje. Ti ćuti, ti ćuti, ti samo pitaj, kako je pito? Već ti se prodala, do 400 evra i gotovo. Ovo je bila laž. Ja patim zbog njenog mišljenja. Ajde. Ljudi, mokra sam cijela, ajde. Potre popusti. Čuti me za tebe. Ja nisam ni ne branio dobro. Čuti prodana dušo jedna, pokvarena. A ne, mislim, potre popusti posle svađe kao. Ljudi, ja se smrzavam ovdje. Ja ne popustim prvo. Evo, vidiš bre. Pa ja sam rekla ko prvi popusti tata, a ona je sad od tebi pukla. A, vidi, ba, oglupavila sam od hladne vode, jebote, šta ti? A, mogu malo šampona, da? Da se operemo. Ko je uporniji, pa niko? A, mama. Jeste mama, realno. Mama je realno uporna. Jeste mama. Lea, ti nemaš pojma, pomi najtodoglavija osoba ove kuće. Dobre, evo onda između. Sad ćemo svi da dobijemo zajedno kao porodica. Ja nisam uopšte uporan. Ovo je bila topla voda, ovoga si mene. Gdje je topla, ti žem, nismo ovog uglavi. Nema je toliko zima da nam sad topla i zladnom kad nam ajmo dalje. Ko više priča na telefon? Tata. Ovi tata je gotov. Tata nikad ne priča više na telefon. Kako? Ide, ide, ide. Pričaš. Pa kako pričaš? Pa evo, ovo je bila čista laž. Ne, laž je bila za koje stražite. Moram ljudi pa još balona da idem. Užit ću vas zbog ovoj. U životu tata mi je rekao ne da neće. Sad idu laži na red, ja bežim majke imađe. Nisam uvore, kako su topli. Skačem sa terase. Gle, poplava ovdje. Na mojoj terasi je poplava. Zašto ti da radite s terasom? Ništa. Ništa, ti ćeš da ometeš posle. Ajde, da ometeš. Gle, koko, pite se da li su ovaj toliko glupi da ovo rade. Kokina, ćeš ti sa mnom da se Tata, kad kao mi jao ladno, jao ladno, jao mami mi moje što je ladno, ne mogu više, jao, jao ljudi, jao. Ajde, imate još samo četiri. Ovo je bukvalno skočop iz najednog. Ajde, ajde, koliko treba? Ona sviše kritikuje. I tata, on ne zaklapa. Mama, tata ne zaklapa. Mama, ja moramo biti iskreni sa mnom. Ne, ne, daj nađi toplu vodu, ne može onak. Nije ladno, ja pipnu. Ladno mi se. Brate, kako ne? Ljudi, mama, bojte. Koko koji neće da gleda ovo. Pogledaj, ima frizuru. Ali Koko koji neće da gleda, staj ma glavo meni. Ljudi, ovo je mučenje, majke. Ja sam se smrzao, majke mi. Ja isto se želim, ja se prvo duširam odmah ti kažem. Želit ću se, ovoj, žali se kod noć. Koko mislite da vi isti nisi dolazio. Kako bez ono, šta je bilo? Fuj! Ili ćemo da napravimo mi ovaj grupu potlačenih roditelja. Ako nas ljudi gledaju, komšine gledaju, mi će stvarno da smo umobili. Za tebe znaju, za mene nisu. Ko je slabije pamti bitne date? Mama. Tata. Bežim da se ne polijem. Ja sve pamtim. Bravo. Što je ladno. Ti kažem ovo koji izbriži da. Nije ladno, stvarno nije ladno. Jok nije. Ljudi bre lažu. Ne znam koliko toplo. Nije stavila kockice leda. Nije ladno, čini mi se. Ajde, stvarno, čite brže malo. Ovo je neter. Ko više spava? Mama. Pa nije, ne, pa kako ja spavam, što lažeš tu, bre? Ja bre, ne spavamo. Ja u šest ujutru spavamo. Da, da, ti spavaš i po godi noći i stalno. Nemoj da lažeš, koliko sati dnevno. Ljudi, ljudi, mogu da kažem, ja odgovorena pitanja, ja jedina progovorena. Ti kažem, ne znaš, ovo se proda za 400 evra. Ja i da, ništa jedna rekla nisam. Posle ovoga, nema ni 20 evra. Ja ležem u šest ujutru, bre. Slušajte, koliko je ladna voda, ništa ti ne znači. Ajde, još jedno pitanje je ostalo samo. Ovo zadnje ti baš nije bilo fair, da sam zaboravila koja je bilo očekaj. Ajde, daću ti 30 evra, ako malo zapušaš. Ajde, da čujem. Au, evo, baš je bilo ne fair sada. Ko je više išao na roditeljsku školu? E, ovo je stvarno pokvareno. Pa on je išao mnogo više, meni nikad u školu nije ušla. Kad je on tebi išao u životu? Ona je uvek išla na roditeljsku školu. Samo da, srednju školu, jesu srednju školu. E, pitanje za osnovnu školu. Ne. Ja sam išao u zabavištu. U zabavištu, išao sam. Ja sam išao. U srednju mi nisi ušao. A ljudi, pa sad ne znam kome da ga... On, on, evo, prijavio se sam. Ne, on, ne, ne. Išao, išao, tata. Ljudi, alo, čudite, ovo je moje mišljenje. Ostavite me na miru, više da odmah. Čekaj, čekaj, može tvoje mišljenje da glasi polo. Čekaj, mogu da kažem. Evo, evo da ispričam ljudima kad smo kod toga anegdotu. Ja sam išla u osnovne škole roditeljske i kod jednih kod druge. Ja ću se presnuti. A u srednjoj školi je tata išla na roditeljske kod care. Kod mene nije šla na mama da me ne ubije. Imala sam tri zlade. Kod Leje smo išli oboje, a jednom sam ja otišla na roditeljski i više nikad. Kod mene. Kod care. A u zabavište nismo uopće išli. Pošto deca nisu ni išli u zabavište.
To je to ti. Išli smo u zabavište, kako nisi? Ljudi, ovo su preživjeli. Ljudi, ovo je prestrašno. Znači, molim vas, pišite u komentarima. Čuvi vas. E, sad ne morate nikad da se slikamo za thumbnail. I trebam. Ljudi, to je bilo sve što tiče ovog videa. Ukoliko ste uživali u ovom videu, obavezno ga lajkujte. U sljedećem dijelu mogu mama i tata meni Saru da polivaju. A evo, sve puno i vidimo se.